sa zadovoljstvom im dajemo još jednom ponavljamo rok od mjesec dana. To je rok kojim smo im dali kada smo isporučili zahteve 29. marta. To je rok koji mi dajemo danas, jer mi smo rekli od dana organizovanja štrajka upozorenja, dajemo im rok od 30 dana da počnemo da radimo pre svega prvo na hitnim merama za oporavak građevinarstva, a onda posle toga i na stvarima koje moramo srednjoročno i dugoročno da menjamo. Mi ćemo najverovatnije organizovati, ako budemo videli da se ne odgovara na naše zahteve, da se ne preduzimaju nikakve mere, organizovat ćemo generalni štrajk na nivou cele grane, a to ne samo sat vremena, nego nekoliko dana, odnosno onoliko koliko je potrebno da bi se uozbiljili i predstavnici vlade, ali i oni neodgovorni, društveno neodgovorni poslodavci. Ovog trenutka ovo je jedan paralelan, kako bih rekao, metod nečemu što se zove štrajk upozorenja, ovo je protestna šetnja, ovo je okupljanje, verovatno ćemo kombinovati razne metode i štrajka i protesta i okupljanja.